Dobro večer i dobrodošli u još jednu vikendicu. Danas ćemo u emisiji najaviti jedan lep događaj za bogojavljenje, a to je plivanje za časni krst. Upoznaćete talentovane mlade muzičare iz našeg grada, vidjet ćete kako su se Zrenjaninci proveli za novu godinu, gde možete ulepšati svog kućnog ljubimca i još dosta toga u narednih sati i po vremena. Gledamo sada kratak pregled onoga što nam danas sledi. Grad Zrenjanin je organizovao doček Srpske nove godine, a u Sabornoj crkvi vladika Banatski Nikanor održao je moleban za predstojeće novo leto. U centru Zrenjanina nastupila je popularna beogradska rock grupa Kiki, Lesendrić i Piloti, a kao predgrupa ABBA Tribute Band. U gradu je bilo veselo i po lokalima, a u ponoć je nebo iznad grada osvetlio vatromet. Uprkos veoma neprijatnoj hladnoći koja se uvlačila u kosti nakon dužeg stajanja, veliki broj Zrenjaninaca je van kruga porodice na otvorenom dočekao pravoslavnu Srpsku novu godinu. Pravoslavnu Srpsku novu godinu Zrenjaninci su juče dočekali u glavnoj ulici u gradu uz vatromet i koncert Kikija, Lesandrića i Pilota. Na Molebanu za novo leto gospodnje 2016. okupili su se vernici i sveštenici Srpske pravoslavne crkve na čelu sa vladikom Banatskim Nikanorom u 22 časa. I da naše postupci budu ono što sebi želimo, da i drugom činimo. Samo ćemo tako ispuniti sebe, blagodaću i blagoslovom Božijim. Tako i činimo, braće i sestre. Pitajući vam praznik dolaska Sina Božijeg među nas, Božić, a evo i sutra njegovo obrezanje, čestitamo vam i novu nastupajuću godinu Božiju 2016. Ha ha ha!
Nakon predgrupe ABBA Tribute Band, Kiki i Piloti su oko 23 časa otvorili koncert starim hitovima, ovoga puta u novim aranžmanima, a publiku su zabavljali sve do jedan čas posle ponoći. Kiki Lesandrić je pre koncerta u razgovoru sa novinarima rekao da se u Zrenjaninu osjeća kao kod kuće. Uvijek volimo da sviramo u Zrenjaninu, pogotovo što se ovde osjećam kao kod kuće, obzirom da sam negde tamo do 76. 7. svako leto svoje provedu ovde, obzirom da je baba odavde. Tako da sam neki onako pravi Banaćanin. Volim tu prašinu zrenjaninsku. Gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić je napomenuo da mu je veliko zadovoljstvo što i u 2016. Godinu, po starom kalendaru, ulazimo u dobrom ritmu. Naravno, novu godinu smo počeli sa dobrim rok zvukom, a evo ovu novu godinu po starom kalendaru krećemo sa legendarnim Pilotima i ja sam siguran da će 2016. godina biti isto tako zanimljiva kao i prethodna i očekujem i te dane piva u avgustu da budu još bolji nego što su bili 2015. godine. U hotelu Vojvodina naši vremešni sugrađani, članovi udruženja invalida rada i predstavnici svih mesnih zajednica su se veoma dobro zabavili. Svim našim članovima koji su večeras ovde, koji nisu mogli doći, čestitam svim građanima, čestitam i vama, mladim ljudima koji ste na radnom zadatku. Svima zdravlja, sreće i veselja. I ja isto tako poželim, što meni, to i svima. I vi sretna nova godina i da nam bude bolje do godine. Samo zdravlje, samo zdravlje, sve ima, samo zdravlje. Zdravlje najviše. Pa čestitam svim građanima Zrenjanina srećnu novu godinu srpsku i da im poželim puno zdravlja, a para koliko bude. I ja isto tako svim prijateljima poznanica čestitam novu godinu. Dragim gledalcima televizije Santos, srećna nova 2016. godina. Živeli!
Naši mlađi sugrađani u klubu Havana su takođe bili u dobrom raspoloženju. Šta biste poželeli u 2016. godini? Sve najbolje, sve najlepše, sreće, zdravlje, para. Sreće, zdravlje, ljubavi. Sve najbolje. Naravno, oni koji su meni dragi, svima najbolje, sve najbolje ljudima do koje njima stalo. Želeo bih svima kao i meni, znači sve što im je lepo počelo u prošloj da se nastavi u ovoj narednoj tekućoj. Sve što se loše desilo da se zaboravi, da se ne ponovi, da samo ljubav, sreća, radost, veselje, uspeh na svakom koraku. Što biste poželeli u 2016. godini građanima Zrenjanina i šir? Ništa, poželeo bih sve najbolje i ništa, da se lepo vove, da bude malo više para ove godine, zdravlje i tako je. Dragi gledalci, Radio Televizija Santos vam želi srećnu novu 2016. godinu. Mnogi građani Srbije više se raduju, a radije negde i proslavljaju pravoslavnu novu godinu. Vi ste imali prilike da vidite, naša ekipa obišla je par lokacija i tog dana, 13. na 14. januar. Videli ste kako su naši sugrađani proveli. A momci koji su napravili fenomenalnu atmosferu u klubu Havana ove godine, sada su moji gosti. Pozdravljam momke iz benda Nomos. Sa mnom su Dušan Živković, Nikola Uzelac i Mihal Labat. Dobrodošli u Vikendicu. Hvala, bolje vas našli. Naši gledalci su imali prilike da vide kratak izveštaj kako ste vi tu atmosferu napravili pre par dana u Havani. Ovo je vaš bio drugi nastup u ovom klubu, a već par puta Zrenjaninci su imali prilike da vas čuju. Ajde prvo da čujemo vaše utiske evo sad od pre par dana. Pa evo šta bih ja rekao, poprilično sam zadovoljan, pošto koliko smo videli, grad baš i nešto nije bio posvećen. Ali prvi deo svirke je bio onako malo, da kažem, praznikav. I onda kako je vreme prolazilo, sve je više i više dolazilo ljudi. I bio je jedan DJ isto s nama, pa je bilo kao varijacija na temu malo mi, malo DJ. Ali sve u svemu, ja sam poprilično zadovoljan. E sad vi svirate ono što smo mi mogli da primetimo, ali da kažemo, ne baš sve i svašta, ali imate širok spektar strane, pop, rock, muzike, pa nešto i domaće. Kako ste se pripremali baš kada je ovakav datum u pitanju doček Srpske nove godine? Pa nismo uopšte to, nije imalo nikakvo... Nije imalo veze, što je poseban možda datum. Naš repertoar je standardan, uvijek je to obrade stranih rock i pop pesama i ovo što se sluša, takozvani world music, što bi se reklo. I tako da nije, sviramo i XU, još ako zatreba, tako da nije imalo ništa specijalno, neki uticaj to što je Srpska pravoslavna nova godina, da mi se nešto menjamo. Neka srpska melodija. Izvinjavam se što upadam reč, osim zvončića koje smo izveli. To je u novogodišnjem duhu dečje pesmice. Dobro, zvončićima ćemo nešto kasnije. Postoji jedna ili dve pesme koje moramo da obeležimo taj neki specijalan datum ili moment koji će biti... Ono što se meni dopada jeste da sve te pesme vi izvodite u svom aranžmanu, ali tako? Vi ste ih preradili. Koliko vam truda tu negde odlazi kada se pripremate? Dosta truda, moram priznati. Dugo smo mi radili pre toga u raznim sastavima, u akapela sastavima, horovima i tako, i onda imamo iskustva u tome, ali svejedno, da bi sve to upakovalo i napravilo nešto kompletno, neki kompletna slika, to treba dosta da se radi. Da li postoji neko ko je glavni u bendu, ko možda najviše vuče, najviše radi? Pa Mihal je najangažovaniji po tom pitanju, on je pokretač najvredniji, tako da mi se uz njega, odnosno on nama daje snagu da i mi napredemo. A da li se dešava na svirkama da vam gosti tog lokala traže neke pesme? Da. Znači ispunjavate i muzičke želje, je li tako? Da, kako kad. Koliko ste spremni da odgovorite takvim izazovima? Da li se desilo nekada da vam traže nešto što prosto niste umeli, niste mogli da odsvirate? Samo se to ide, šalim se. Dešava se, da, dešava se. Ne, dešava se razne stvari. Dešava se i da možemo da ispunimo i naravno imamo svoj određeni repertoar i osim njega imamo spektar pesama, ali ne mora značiti da baš sve pesme
znamo, tako da nekad ispunimo, nekad ne, kako kad, ali obećamo da ćemo naučiti za sledeći put. Jeste pripremili šta ćete ove godine da naučite novo? Naravno. Da, svaki put obećamo i naučimo za sledeći put to što nam traže. Imate listu želja. Tako, pa, da. Ima dosta puta slučajeva kada ljudi dođu i hoće da emociramo nešto, a mi recimo znamo tu pesmu, ali je nismo uvežbali toliko sa nekim našim aranžmanom i onda je ne sviramo samo zbog toga da se ne bi osetila ta razlika, pošto svaka naša pesma ima neku svoju čar. Sve uglavnom u našem nekom aranžmanu i to je uglavnom jedini razlog zbog čega nećemo da odsviramo nešto. Ne, nećemo. Zbog toga jeste autentično. Sad, činjenica da vi nosite tu neku tako neophodnu energiju, međutim, to me uvek zanima kod muzičara, tako kada nastupate negde, koliko vam je važna ta povratna reakcija publike, gostiju, kako god. Da li vam se desilo, recimo, svirate i vi sad dali ste sebe potpuno, znate da to dobro radite, međutim, izostaje negde, ajde da kažemo, reakcija, oduševljenje, kako god. Pa mislim da to, bar ja imam taj utisak da se to baš tako drastično nije dogodilo, ali značno, naravno znači kad mi damo sebe, a dobijemo povratnu informaciju, to ono najbitnije. To je nešto najlepše ono, nama. Ali mislim da se nije dogodilo da baš da takva drastična razlika. Nije se desilo da ste posle nekog nastupa ostali onako u bedačari, što bi se rekao nije bilo. Ne. To je lepo čuti. Sad osim u Zrenjanu koji smo pomenuli da ste i nastupali, par puta vi nastupate i u drugim mestima, tako zapravo, gde vas pozovu? Gde ste sve bili prisutni? Novi Sad, mi smo iz Novog Sada, tamo najčešće sviramo, Zrenjanin, moj rodni grad. Niste iz Novog Sada, vi ste iz Zrenjanina, odnosno Araca, odnosno Novog Sada. Sad smo iz Novog Sada. A sad ste Novosađani. Evo lične karte. Dobro, ono što je bitno za vas da napomenemo, jeste da ste svi muzički obrazovani. Isto, pre svega. Mislim, to se ne podrazumeva uvek za to. Naravno, ali to ne mora da znači da to garantuje kvalitet, to jest da neobrazovani muzičari garantuju nekvalitet. Postoje muzičari koji se nisu obrazovali, a imaju savršen osjećaj za muziku, za emociju u muzici, tako. Ali smatram da smo mi nešto između, da nosimo tu neku želju. Vi ste kompletni, ja bih rekao. Da, valjda. To je kompletni. To je pokušao. Nisam htio da budem, da je, pokušao. Dobro, šalu sad na stranu. Kada možemo očekivati neko vaše autorsko delo? Uskoro. Krećemo 18. da snimamo prvu autorsku numeru. Imamo puno autorskih koje još nismo izvodili. Za sad smo izvodili samo dve i treću pripremali. Snimat ćemo prvu autorsku koja se zove Natural Flow. Ukratko govori o toku života koji je, koliko god mi želeli nekad da ga izmenimo, nemoguće. Ko je pisao pesmu? Ovu pesmu sam ja pisao, sledeću koju ćemo izvoditi je Nederland, to je njegova pesma. Da, govori o tome, govori o mojim putešestvijama u toj državi. Da. Kako sam se proveo i razlika između Holandije i Srbije. Interesantno. Kad to sve možemo očekivati da čujemo i da vidimo? Mi ćemo se potruditi što brže. Da. Ono što je interesantno, kada sam se tako raspitala kako se vi zovete i čula Nomos, nisam mogla da provalim odakle je ta skraćenica i zbog čega Nomos. Da li ćete vi sada možda da nam demistifikujete ove nazive? Evo nek mi to kažemo. Ajde, ja ću, pripremao sam se za ove. Očekivao si ovo pitanje? Da. Izvolim. Malo je poduža priča, pa ću ja skratiti što više mogu. Kao mladi studenti smo imali želju da svoj humor prikažemo širokim narodnim masama, a najviše kolegama sa fakulteta i slučajno, igrom slučaja smo došli do imena Pitijski Nomos, koji je jako komplikovan za razumeti i on datira još iz antičke Grčke. U pitanju je manifestacija Pitijske igre gde su se održavala nadmetanja muzičara, a glavni deo te manifestacije je bila himna Pitijski Nomos koja veliča pobedu Apolona nad nekom nemani pitonom. I tako mi smo razmišljali Pitijski Nomos, ljudi to baš ne shvataju, malo smo istraživali i na kraju ostalo samo Nomos. Ali uvek će se u nekoj pozadini to Pitijski nalaziti u našim srcima, da se kaže. Dobro, interesantna priča u svakom slučaju, mada ko zna sledeći put kada dođete, kako ćete se zvati? Da, imamo se učinu imenju, ovo nam je treće ime. Ali kako će onda ljudi da vas zapamte? Teško.
po lepoti. To će biti o pismu našeg benda, da imamo tendenciju da menjamo ime ovaj, dok ne dođemo do jednog. Da li sam u pravu da je on najozbiljniji član benda? Jeste u pravu ste. Da. To bih ja rekao, ne samo zbog naočara, ali generalno. Naočar mi daje ozbiljno, da. Ja sam ovako možda malo mirnije prirode, ali super. Ali to ne znači da kada si na nastupu, ili tako, da. To ne izgleda i ne zvuči drugačije. Moram da još da napomenem gledalcima da, ukoliko se možda oni sećaju, vas dvojica ste već bili gosti ove emisije, kada ste te, hajde kažem, ulazili negde u muzičke vode. Nikola je bio kao učenik, tako tada, srednje? Srednje muzičke škole, da. Ovde u Zrenjaninu, jeste. A Mihal je bio ovde u... Zapamćen, tvoj nastup je bio zapravo zapamćen ovde po tom outfitu tog, da. Da. Ćemo da podsjetimo gledati. Pa to je bilo sa bendom Zemljotres iz Araca. Nisam više član tog benda, oni su nastavili da rade. Jako je bio zanimljiv outfit, glumio sam propalog dirigenta sa sve iscepanim bunenim čarapama i tako. Dobro, drago mi je da vas danas vidim da ste u tom nekom muzičkom smislu još više sazreli. Zahvaljujem se puno na ovom razgovoru, na gostovanju. Želim puno uspeha i dalje u karijeri. Hvala. Očekujem jednom i da vas čujemo ovde uživo u studiju. Međutim, dok se to ne desi, ja sam čula da vi fenomenalno izvodite upravo tu novogodišnju pesmicu koju si ti pomenula na početku razgovora. Pa eto, ptičica mi je šapnula. Ptičica mi je šapnula da biste vi mogli sad ovako da date jedan šlag na tortu i otpevate zvončiće. Može, Neki. Evo, moramo pomoć prijatelja, pozovem. I pomoć prijatelja, može ovde, sve dozvoljeno. Evo je prijatelj. Na pa pa pa. Hajde. Kad padne prvi sneg, kad zabeli se breg, na put se sprema tad, taj nedobračno mlad. Kad čuješ zvon na zvon, tad pojavi se on. Sa igračaka sto, ho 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 ho. Hej, zvončići, zvončići, zvonite kroz noć. Večeras će deda mraz u svaku kuću proć. Hej, zvončići, zvončići, zvonite za nas. Nek se svako raduje i peva na sam glas. Eto, toliko. Hvala. Bravo, sjajni ste. Hvala vam puno. Hvala. Mi ćemo sada videti kako je to bilo u klubu Havana pre par dana kada ste vi zabavljali Zrenjaninice. Thank you.
Mnogi smatraju da je muško-žensko prijateljstvo moguće, ali samo kao prelazni period do ljubavne veze. Nažalost, dosta je i onih koji su prijateljstva prekinuli upravo zato što su ih zakomplikovali emocijama. Pitali smo Zrenjanince kakvo je njihovo mišljenje. Koliko puta ste žestoko diskutovali u društvu o tome mogu li heteroseksualni muškarci i žene biti samo prijatelji? Na tu temu su snimani filmovi i pisani romani, a odgovora nema. Ovakva pitanja nisu uopšte bila predmet debata pre 30 godina. Tada je bilo potpuno jasno da muškarci prijatelje traže među muškarcima, a žene među ženama. Danas je sve drugačije. Šta misliš o muško-ženskim prijateljstvima? Da li su ona moguće? Pa ja mislim da su moguće. Mislim, svijet je stvarano od muških i ženskih osoba, tako da verujem u tu mogućnost. Malo je teže, ali mislim da može. Definitivno su moguće muško-ženska prijateljstva i imala sam više slučajeva. Još uvijek imam barem te drugare, pa i dečka koji je bio ranije prijatelj, ajde to opovrgava to što sam rekla, ali moguće su, definitivno. Pa ja mislim da ne postoje muško-ženska prijateljstva i mislim da ako je drug ne može da bude ništa više od toga. Iz mog iskustva moguće su, da. Svakodnevica potvrđuje ne samo to da su romantična i platonska prijateljstva moguća, već da muškarci mogu da žive, druže se i rade sa ženama, a da izbegnu iskušenje spontanog seksa. Koliko samo ima žena koje su okružene isključivo muškim prijateljima i retko imaju prijateljice. Ipak postoji sumnja da je ovo samo fasada, da ispod površine proviruju i povremeno poskakuju iskrice seksualnosti. Rezultati jednog velikog američkog istraživanja govore da su žene u mnogo većoj meri bile seksualno privlačne svojim muškim prijateljima, nego obratno. Muškarci su također imali pogrešno uverenje da su podjednako privlačni svojim prijateljicama, što nema nikakve veze sa stvarnim ženskim osjećanjima. Da li misliš da tu nekako uvek jedna strana možda osjeća nešto prema drugoj? Pa da, uvek postoji verovatnoća da neko osjeća ljubav. Nekada se desi da prorade prosto neke emocije između muškarca i žene i to se slažem, dešavalo se u hiljadu situacija. Da li si imao nekada situaciju da ti je drugarica postala devojka? U većini slučaja. Pa iskreno iz mog iskustva to se dešava, mada i ovo prava prijateljstva između muškarca i žena su naravno moguće, mada to sad većina opovrgava, ali jesu. Dok su žene sklonije da više promišljaju i analiziraju problematičnu situaciju, muškarci su više orijentisani na praktično rešavanje problema. Upravo zbog toga su i uvek spremni da, kada prepoznaju emocije u prijateljskom odnosu, naprave prvi korak. Ukoliko se prijateljstvo konča, jer nije bilo mogućnosti da se pretvori u ljubavnu vezu, to nam onda govori o motivima sa kojima se jedna od strana upustila u odnos. Vrlo je verovatno da oni nisu bili prijateljski, već da je postojala namera ili nada da druženje preraste u nešto više. Onda kada se uvidi da se to neće desiti, tada obično dolazi do prekida odnosa. Da li su te veze koje su proizašle iz drugarstva i iz prijateljstva kvalitetnije od ovih kada se tek upoznaju ljudi? Yes, da. To mogu da potvrdim, pa zato što se ljudi ovako bolje upoznaju. I onda iz nekog, da kažemo, tog prijateljstva se rađa, da kažemo, i ljubavi, i onda to bude mnogo kvalitetnije. To je, neko, da kažem, iz nekog mog iskustva. Pošto se baziraju na prijateljstvu, da, jače sad od ovih normalnih, duže traju definitivno. Imala sam druga koji je bio zaljubljen u mene, ali nije bilo ništa toga, jer sam ga ja gledala samo kao prijatelj. Imali prijateljstvo posle takve situacije? Teško. E pa to je sad druga tema, ali u većini slučajeva ljudi posle velikih ljubavi ne ostaju prijatelji. Opet govorim iz svog iskustva. Kako su tvoje iskustva, sa koliko njih si ti ostao? Pa sa većinom. Sa većinom, mali broj, da kažemo, tih nekih ljubavi, da kažemo, je propalo u pravskoj ste reči. Mislim da nije, jer baš iz tog razloga, kad je nekako zaljubljen, posle toga nije i dalje ravnodušan prema toj istoj osobi, pa iz tog razloga mislim da ne može ni da postoji prijateljstvo. Ima, s moje strane, znači uvijek je bilo. Pa retko, moguće, ali reći. Možda ono u 2-3% slučajeva, ali eto.
Uprkos opšte prihvaćenoj ideji da su uvek obojena seksualnom tenzijom, ova prijateljstva mogu da predstavljaju teren na kome oba pola stiču iskustva koje su daleko dragocenije od čistog fizičkog užitka. Muškarci uživaju u prijateljstvima sa ženama zato što su one spremnije da saslušaju i pruže koristan savet. Kroz ovakav tip prijateljstva, obe strane stiču sliku o tome kako suprotni pol razmišlja. Ja lično imam prijatelja, to znači traje više od 25 godina i mislim da, je to za ceo život. Januara po julijanskom kalendaru slavi se jedan od najvećih hrišćanskih praznika Bogojavljenje. Već tradicionalno 8 godina unazad na ovaj datum i u Zrenjaninu između ostalih gradova, tim povodom organizuje se i takmičenje plivanje za časni krst. Tako će biti naravno i ovog 19. januara, tačnije u utorak. A nešto više o događaju koji nam sledi, reći će nam moj gost Ljubomir Stanisavljev, koji nam dolazi ispred organizacionog odbora danas ovde u Vikendicu, i Bojan Milićević, prošlogodišnji pobednik ovog takmičenja. Dobrodošli pre svega u Vikendicu. Hvala na pozivu, bolje znaš. Šta nam je to pripremljeno, Ljubomire, eto za ovu osmu godinu? Pa, grad Zrenjanin ima stvarno veliko zadovoljstvo da ovo plivanje za časni krst postalo tradicija. Grad Zrenjanin ove godine je osmi put po redu. Nema ništa novo, samo što smo mnogo organizovani, mnogo lakše sada stvari dolazi na svoje mesto. Ove godine... Izvinite što prekinem, činjenica negde da se iz godine u godinu povećavao broj zainteresovanih takmičara, odnosno plivača, ali tako? Ove godine je osmi put po redu, ove godine je mnogo bolje vreme, mnogo su bolji uslovi. Prošle godine smo zaista imali puno problema što tiče leda, ali smo i to bili otklonili. Ove godine će biti mnogo lakše, već imamo preko 16 prijavljenih, imamo čak i jednu curu koja se prijavila. Ovo je prvi put, ili tako, za ovih 8 godina, da se i dama... Pa dama će se, dama će se ove godine prvi put takmičiti, a bilo je, pre dve godine bila jedna Ruskinja koja je onako ušla u vodu, simbolično samo da kao uđe, da se kaže... Pa čekajte, su ista pravila i za dame i za muškarce u vodi? Pa isto su pravila, absolutno. Mi se nadamo da će ove godine dama pobediti i da će ona uzeti časni krst. Grad Zrenjanin zaista ovu manifestaciju želi da, kako nam stižu sledeće godine, unapredi da ona bude što veća. Prošle godine smo imali do 3000 ljudi, zaista ljudi su sa željom došli to da gledaju, jako su bili stvarno loši klimatski uslovi. Jer to je, ova država Srbija, to je jedan od većih praznika, samim tim poštujemo i našu tradiciju, i našu kulturu, i našu veru pravoslavnu. Ove godine, ako bude ovako vreme, kako i sad, zaista očekujemo rekordan broj gledalaca. Duše najavljuju još blago zahlađenje do utorka. Pa oni najavljuju, mi to sad ne vidimo, mi stvarno očekujemo da će biti između 3 i 5 hiljada, ako baš bude jako hladno, ali evo ja pozivam zaista sve ljude da dođu, da će to biti jedna divna priredba, jedan divan događaj, ne taj to ni dugo, da to svi zajedno propratimo i da na kraju krajeva izađemo iz kuće da uživamo u takvom jednom happeningu. Da li to znači da, dakle, kakvi god da budu klimatski uslovi, takmičenja, odnosno plivanja će biti? Tako je. Oni momci svi prolaze lekarske preglede, svako potpisuje da pliva na svoju odgovornost, znači svako mora biti punoletan i samim tim su se ispunili svi uslovi da bi oni plivali. A što se tiče klimatskih uslova, kakvi god da su. Na to ne možemo uticati. Da, ko želi da pliva, on će plivati. Jeste. Bojane, ti prošle godine kada jesi postao punoletan, ali tako, prijavio si se za ovo takmičenje i odneo pobedu, zapravo podelio si, ali tako, prvo mesto, ali pobeda jeste prvo mesto. Kaži mi, kako je tvoje to iskustvo prošle godine? Ja sam rešio da ću da plivam za taj časni krst još pre nego što sam bio punoletan, onda 11. januara sam napunio 18 godine i onda mogao sam, iako su se protivili svi članovi familije. A zbog čega si želao? To rekao si, ranije si želao, ali nisi bio punoletan. Šta te to privuklo? Da li zbog vere, tradicije, čega? Pa malo zbog vere i malo zbog tog nekog ekstremnog događaja i što je gledano i da vidim da li ja to mogu, da li sam dovoljno spreman da uskočim u tu vodu. Ja sam se prijavio, onako ni ne znajući da do posljednjeg trenutka, onako dok nisam stanuo tu talpu, kao čoveče, stvarno ću ovo raditi, moram da skočim sada, nema nazad.
I to mi je onako bilo zanimljivo i uzbudljivo. Da li te bio strah u nekom momentu možda od hladne vode? Pa nije, dok nisam kažem izvršao talpu, nisam bio ni svesna da ću morati da skočim, a onda već kad stao na tu talpu, onda nije bilo nazad i onda samo kad sam skočio, to se brzo sve završilo. I nije bilo čak ni hladno, pogotovo kad sam pobedio, tako onda nisam razmišljala. Pretpostavljam kada adrenalin krene da radi, nije ništa nikad ni hladno, je li tako? Da li si imao pre toga neku pripremu, da li si vežbao? Pa trenirao sam tada, tada sam još trenirao vaterpolo i tuširao sam se kući, na primjer. Tako da si ti u bazenu, ili tako kao riba već? Da, i tuširao sam se kući najhladnijom vodom mogućom, čisto da zbog srca malo da navikne. Ali to je bilo to od pripreme. Kaži mi posle takmičenja, ok, kada možda taj adrenalin malo splasnuo, je li tako? Da li si osjećao neku fizički nedostatak, nešto? Odmah posle plivanja ili... Pa nakon? Da, pa izašli, kažem, odmah su nam doneli su nam papuče, doneli su nam bademantile i tu je bilo jako puno ljudi i svi su međusobno pozdravili i čestitali intervjue sam davao i... Tako da mi nisam obraćao pažnju na to da mi je hladno i onda čim se to sve završilo... A sutradan? Narednih dana? Ne. Bilo je sve u redu. Ipak kažu da na bogojavljanje da Bog čuva tu vodu i da ne može ništa loše da se desi. Tako si i dosta pokazalo prethodnih 8 godina i kod nas. Naravno ti i ove godine učestvuješ. Da. Da li očekuješ opet da odneseš, da poneseš časni krst? Ne, ipak ne treniram već godinu dana. Nisam baš plivao i prijavilo se dosta ljudi koje znam da su ozbiljniji plivači i to, ali ja sam jednom odneo dovoljno, mi je neću sada da idem sa takvim takmičarskim duhom. Šta kažeš ti na ovu informaciju da ove godine imamo jednu damu prijavljenu? Ja sam uvijek za da dama pobedi, ako je već jedina i ako je skupila hrabrosti. A to znači da ćete malo pustiti ili ne? Pa da, verovatno. Dobro. Dogovorit ćemo se još tamo na zagrevanju. Ljubo, časni krst svake godine, tako ima i svog kuma, jel da? Tako, ja bih sam još rekao da iza cijele organizacionog odbora naravno stoji grad Zrenjanin, tu i crkvena opština Zrenjanin, kao i kulturni centar Zrenjanina. Ove godine kum pobednika ko osvoji časni krst bit će gradonačelnik grada gospodin Čedomir Janjić i bit će tu i malo onako priredba. Posle toga ćemo držati konferenciju za štampu u maloj sali kulturnog centra, a nakon toga će biti priređen jedan mali koktel za predstavnike medija i za takmičare i tu ćemo se malo družiti i tako, bit će to sve u svemu jedan onako divan događaj. Svakako ne sumnjamo i radujemo se tome. Još jedno da napomenemo da dakle oni koji se možda još uvijek nisu prijavili, eto zaintrigirali smo ih ovom pričom, to mogu učiniti ili tako, na koji način? Naravno imamo broj telefona, to je kulturni centar, mogu da odu lično u kulturnom centru se prijave, imaju fore do ponedeljka. Do sutra, odnosno da. Tako je, sutra. I u ponedeljak od 8 do 12 časova je u Svetom Jovanu je lekarski pregled, gde će svako morati pređe lekarski pregled. Samo bih istakao da se ove godine organizacijski odbor zaista potrudio da sve prođe bezbednosno kako i dolikuje ovom događaju, da smo se potrudili do najmanjih sitnica i da očekujemo da sve prođe bez jednog nekog događaja. Svakako, ne smijemo da će tako i biti. Dakle, još jednom pozivamo sve hrabre, ili tako, momke. Rekli smo donja granica da je 18 godina, da li postoji gornja? Neka kaže momku. Pa ja mislim da ne postoji. Ne postoji. Kogod je spreman preko 18 godina, neka izvoli. I da je zdravlja, tako i prođe lekarski pregled, može. Dakle, još jednom svi hrabri momci grada Zrenjanina, a zašto da ne i devojke, čuli ste da već imamo jednu prijavnju, pozivamo vas da prisustvujete i uveličete ovaj zaista lep događaj na bogojavljenje.